Ovim konkursom arhitekti iz svih delova zemlje imaju priliku da sagledaju trenutno stanje i predlože rešenja različitih problema funkcionalnosti centra grada. Jedno od njih jeste i zelena fontana. Pa onako kako je bila kada je postavljena. I mnogo je lepša od ove plave i mnogo je prijatnije oko nje. A trebalo bi ko nekada izgleda, da radi, da bude sačuvan. Obnavljan bi bilo možda nemoguće, možda moguće, ali jako, jako skupo. Rađe kupiti jednu novu. Direkcija za izgradnju grada raspisala je konkurs za idejno-urbanističko-arhitektonsko rešenje centra grada koji se odnosi na Trg Slobode, Trg Republike i ulice Štrosmajerova, Matije Korvina i Korzo. Poziv se odnosi na sve urbaniste iz zemlje pred kojima je zadatak da izrade rešenje mogućeg budućeg izgleda koji mora da podrazumeva prepoznatljivost, duh Subotice, zadovoljavanje ambientalnih parametara sredine i zadovoljenje ukusa lokalne zajednice. Predložena rešenja ne smeju odudarati od nasleđa, neobaroka, neoklasicizma i neogotike i naravno od secesije. Također, predložena rešenja treba da poboljšaju ulogu Trga Slobode u priređivanju kulturnih manifestacija. U smislu bilo kakvog rušenja, bilo čega što je sadržaj ovih prostora, ovaj konkurs nema za predmet takve aktivnosti. Pre svega ovde se radi o kvalitetnom uređenju prostora koji će zadovoljiti sve ove parametre koje sam nabrojao, a pre svega znači konkurs treba da da odgovore na pitanja materializacije, popločanja, rešenja zelene fontane i svih onih problema koji sada već svi građani vide da postoje u ovom gradu. Konkurs je otvoren do 24. novembra, nakon čega će biti odabrana tri rešenja koja će biti nagrađena, dok će tri rešenja biti i otkupljena. Nakon svega toga, šira javnost, baš kao i u slučaju Banje Palić, imaće priliku da vidi predložena rešenja na izložbi. Rešenja koja budu ponuđena ovim konkursom predstavljaće polaznu osnovu za dalje projektovanje i uređenje od strane preduzeća Zavod za urbanizam.